sve se slaže, devojka je sve potrepila. Nemojte ljudi, nema smisla. Ona nije u Hesu. Šta te briga? Viktor i ja smo pre otišli do Mikije i pitali da li mu treba pomoć. Dobro, dobro, sad čekaj. Ajde. Nosimo ovo, gde da držimo piliće, ljudi? Ja nisam nikakav čaj uzela. A čajna, to ja. Čekaj, ovde ima nešto što nije moje. Čekaj, možda se to kako štete. Čekaj, ja nisam... To 100%. Ako vam nije problem, da dajte nam samo klasac da napravimo.